Juče počela isplata prve od tri minimalne zarade za zaposlene kao vid ekonomskih mera vlade Srbije za oporavak privrede. Nakon dva meseca zabeležen je ekonomski pad koji se odrazio i na poslovanje velikog broja poslodavaca. Naše poslovanje usled neaktivnosti privrede palo čak za 70% u nekim uslužnim delovima firme. Firma kao firma se snašla, IT sektor čini svoje, deo zaposlenih knjigovodstva komercijala je radila od kuće, a serviseri koji su morali da izlaze na teren su bili dežurni i radili u firme, ali sa, ponavljam, smanjenim obimom čak i 70%. Unija poslodavaca Vojvodine smatra da su mere vlade Srbije od velike pomoći privatnom sektoru kako radnici ne bi osetili smanjenje zarada tokom trajanja vanrednog stanja. Tu često može da se razilazi razmišljanje poslodavca i radnika, ali u stvari suština je da radnik sačuva svoju platu iako je nije zaradio. I tu je ta pomoć države od izuzetnog značaja. Kada su u pitanju porezi i doprinosi, Unija je tražila njihovo stopiranje jer se obaveze, iako odloženo, moraju izmiriti. I ta obaveza sačuvanja radnika do 31. oktobra istog broja radnika, još tri meseca posle dobijanja pomoći, je isto veliko pitanje za veliki broj malih privrednika, da li su u stanju da to izdrže, tako da imamo broj onih koji nisu prihvatili mere državne pomoći, baš iz tog straha kako će je vratiti. Ugostiteljstvo i turizam su oblasti koje su podnele najveći teret pandemije, pa se pored pomoći vlade Srbije apeluje i na lokalne samouprave da iz sopstvenog budžeta pomognu privatnom sektoru. Ruma je učinila divnu stvar, pomogla je svim preduzetnicima koji su imali zatvorene radnje, znači gde su morali da, da kažem, zatvore iz odluke države, svima je pomogla, građani ne moraju da plaćaju dva meseca komunalne račune, što je izuzetno veliki ustupak, tako da je naš poziv lokalnim samoupravama, ono što je uradila država na republičkom nivou, dopunjavajte u skladu sa situacijom u vašoj opštini gradu. Prema podacima Infostuda, tokom dva meseca trajanja vanrednog stanja, zbog privrednog pada, više od 10% radnika ostalo je bez posla.